Turistička organizacija opštine Kladovo organizuje 14. etnofestival Kladovo 2019. sa ciljem da održi manifestaciju tradicionalnom i sa početnom idejom očuvanja narodnog stvaralaštva, starih zanata, jela, prirodnih proizvoda, pesama i igre. Etnofestival je izuzetno važan za naš grad jer igre su radost, očekivanje, izazov, ponos, ali i zajedništvo, rekao je predsednik opštine Kladovo Saša Nikolić otvarajući festival. On je napomenuo da svako u ovom gradu voli i očekuje dobru predstavu, a ova manifestacija upravo to i nudi. Uz rad koji ulažemo, podršku vlade Republike Srbije, predsednika Aleksandra Vučića, Kladovo je postalo mesto u koje se rado dolazi i iz Kladova se nose lepe uspomene. Kao što Srbija sarađuje sa svim državama, tako i Kladovo sarađuje sa svim opštinama i gradovima u Srbiji. Vodit će se samo isključivo interesima naše opštine i naših sugrađana. Interesi opštine i naših sugrađana su uvek na prvom mestu. To nije uvek lako. Problema, krize, uvek ima i bit će ih. Ali zajednički cilj dao nam je snage da izdržimo i sve izazove uspešno savladamo. Nema napretka u zajednici koja ne pomaže samoj sebi. Nema uspeha ako se okreće glava i odmahuje rukom. U radu za zajedničko dobro treba krenuti od svoje porodice, a druge kuće od Kladova mi nemamo. Da bismo sačuvali Kladovo, moramo biti odlučni, moramo biti složni. Ne bojimo se da učimo iz prošlosti kako bismo stvorili i živeli bolju budućnost. Zato vas sve pozivam da budete aktivni učesnici u onome što radimo i da svi zajedno gradimo lepši i bolje Kladovo. Posebno bih pozdravio ljude koji su došli iz raznih krajeva naše lepe Srbije, a mi iz Kladova ćemo sigurno dokazati da smo dobri domaćini. Mnogobrojnoj festivalskoj publici predstavila su se kulturno-umetnička društva Valjarica iz Valjeva i Kolo iz Knjaževca, a posebne simpatije osvojio je Dečiji hor Vivak 2015. iz Negotina pod upravom Dragane Marinović-Simonović. Etnofestival Kladovo 2019. je istovremeno i prilika za uspostavljanje partnerskih, prijateljskih odnosa, kulturnih, privrednih i turističkih veza među gradovima, selima i među ljudima. Inače, nakon svečanog otvaranja i nastupa folklornih ansambla iz Knjaževca i Valjeva, održan je i koncert Harisa Džinovića.